Klub ustoji 76. godine, znači sledeći godin slavim 40 godina i trenutno ovo je najveći uspjeh kluba, iskreno. Znači, osvojili smo kup Fudbalskog saveza Smedereva. Klub je pre dve godine, znači mora da promeni ime zbog teške materijalne situacije i nekih drugih nefudbalskih stvari. Tako da, ali dalje je to to. Znači, isti su igrači, ljudi oko kluba, sve to isto, znači imamo neke stare igrače koji nam pomažu, neke nove mlade koji hoće da se priključe. I nadam se da će ovaj uspeh da nas pokrene da budemo još bolji, što kaže. I se stvarno prilično euforija, znači oko kluba i ovde na rampi, u mesnoj zajednici. Znači, svi su oduševljeni, pa i po gradu, iskreno. Svi su oduševljeni time što smo mi kao mali klub napravili veliki podvig. Ja mislim da je nezapamćeno da je jedan klub iz najnižeg ranga takmičenja osvoji tako neku veliku stvar. Znači, ovdje to završavaju u prvom, drugom kola. Utakmica je igrana u nedelju 15.3.2015. godine. Igrali smo protiv Smedereva. Znači, ogroman favorit. Znači, bilo koja ekipa da je izašla od Smedereva, ipak i to Smedereva, razumite. Znači, to je profesionalna ekipa. I, naravno, mi kad smo izašli na teren, nismo izašli sa tom mišljom da ćemo da izgubimo. Jednostavno, igramo, znamo koje su njihove prednosti, koje su naše prednosti, pokušavali smo da se tako i postavimo na terenu i da iskoristimo te prednosti naše. To je i na kraju smo i uspeli. Znači, malo smo s onim pocenili, mislili su, aha, mi ćemo njih da lako dobijemo. Iskreno i pojeli su, znači, nekim iz penala. To im je dao malo krila da se još više osile, ali mi smo nastavili da igramo. Znači, na poluvremenu izašli smo kao preporođeni, postigli dva gola, jedan iz prekida, jedan iz nekog centra šuta. Poveli, bili smo bukvalno minutu, sekundi su nas delali do velike pobjede. Primili smo opet taj nesrećni gol, ali se naš gol posle u penal seriji izvadio i doneo nam pobjedu i veliko slavlje posle svega toga. Samo mi igrači, da kažemo, znamo koliko je trebalo se dođe do toga. Klub je stvarno u teškoj finansijskoj situaciji. Znači, jednostavno, sve ovo što se ovde, da kažem, uradi, što se sredi, sve je to na dobrovoljnoj drugarskoj bazi. Znači, ili uz neku pomoć nekih ljudi koji, eto, su našli za shodno, koji misle da treba da se pomoći klub. Znači, ovom prilikom pozivam neke prijatelje kluba, ako ih ima, ako hoće i mogu da pomognu. Znači, nije to bitno negdje dolje, iako ne može finansijski da pomogne, ima neku stvar koja mu ne treba, ili ne znam, nija, ili čisto da dođe da vidi šta mi ovde radimo. Znači, nekada i ta moralna podrška mnogo znači.